Dobrodošli u još jedan video na kanalu Mator Konj. Danas pričamo o jednoj dosta matoroj epizodi Dilana koja pripada onom originalnom Sklavijevom planu od 100 epizoda. Čovjek sa dva života se ne smatra za neku kultnu epizodu, ali ja smatram da treba da se priča malo više o njoj iz nekoliko razloga. Kao što možete da vidite, ja sam nabavio ovo izdanje Slobodne Dalmacije, gde ova epizoda pod brojem 3, a inače je originalni broj 67. Pozadi je reklama za Paninijev album svetskog prvenstva iz 94. pa vidite da je ovaj strip mator, još malo pa mator kao ja. I ovde bih da napravimo jedno poređenje, nešto u čemu se Slobodna Dalmacija razlikovala od svih kasnijih kioskih izdavača Bonelija. Vidite format koji je koristila Slobodna Dalmacija je centimetar dva širi od onih koji koriste Ludens i Veseli četvrtak strip agent. Nije to neka velika razlika kad se ovako gleda, ali kad ste bolesni u glavi kao ja i primetite da taj originalni Bonelli format Slobodne Dalmacije nekako mnogo lepši utisak stvara dok se okreću strane i ne znam, nekako je puni oko dok se čita, plus Slobodna Dalmacija je koristila fini, nekako mekši papir, pa i kvalitet izdanja nekako, imam utisak, bio lepši. Nisam siguran, ali mislim da i naš Vanini koristio ovaj format. Ali da ne tupim više o glupostima, idemo na recenziju. Stanova naslovnica je po meni prilično dobra, verno oslikava atmosferu priče i nije samo preslikani kadar iz stripa, već ima neki svoj zaseban život ilustracije. Scenarij je pisao Sklavi, a Dilana je po prvi put crtao Andrea Venturi. Priča počinje aktiviranjem Dilanovog petog i po čula. On u svom stanu iz čista mira prilazi polici na kojoj ima puno zanimljivih naslova i uzima knjigu u kojoj se nalazi priča o Sherlocku Holmesu, gde ovaj slavni detektiv istražuje slučaj nestalog čoveka. Između stranica knjige Dilan nalazi članak iscepan iz novina koji govori o čoveku nestalom pre 7 godina, kada je otišao do trafike po cigarete. I dok Dilan pokušava da se seti kad je stavio članak u knjigu, čuje se zvono. I na vratima je upravo čovek čiji je nestanak opisan u tom članku od pre 7 godina. Matthew Pascal se vratio kući svojoj ćerki i istovremeno sa njegovim povratkom počinju da se dešavaju ubistva za kojim ostaju upravo Pascalovi otisci prstiju, s tim što on ima neoborive alibije za ta ubistva. Iz jednog prilično svežeg groba izlazi čovjek po izgledu i identičan Pascalu. Na spomeniku stoji ime Adrian Mehis i ovaj gospodin odmah počinje da nam servira neke lepe slasher scene. Odlazi kući gde pojede svoju suprugu i da, ovde Sklavi malte ne kopira samog sebe i scene iz ničije priče, ali nema veze, meni nije zasmetalo jer je scena jako dobro odrađena. Usput ubija još dva policajca i jasno da sprema nastavak tog krvavog pira. Glavna meta su mu ljudi kojima iz nekog svog ubeđenja ima razlog da se sveti, ali ni bilo ko se nađe na putu neće proći ništa bolje. Za njegove zločine Blok optužuje Pascala, ali posle još nekih scena kasapljenja inspektor shvata da to nije mogao da bude Pascal, nije mogao da napravi te zločine jer ima neoboriv alibi. Pascalova ćerka unajmljuje Dilana da kad postaje izvesno da postoje dva čoveka koji nekim čudom imaju potpuno isti fizički izgled i
potpuno iste otiske prstiju. Sklavis ovde bavi dualitetom dobra i zla u nama. Predstavlja gledište da niko nije potpuno dobar ili potpuno zao. I uveren sam da je prvi deo tačan, ali nisam siguran da ne postoje potpuno zli ljudi. Evan, Sklavi ovom konceptu pristupa prilično jednostavno, bez neke preterane poetike i patetike, vrlo direktno stvara kontrast dobra i zla koji se nalaze u istom čoveku i sa tim odlično kombinuje klasične horor elemente. Dakle, prisutna je zanimacija za mozak u vidu razmišljanja o ljudskosti, dok se paralelno s tim rasipaju krvi, organi i u akcijnim scenama. I upravo je to ono zbog čega se Dylan nekada voleo horor i vežba za sive ćelije. Mislim da nam to nedostaje danas u Dylanu, kad nas samo truju i s forsiranom borbom za ljudske i manjinska prava. Ono što je najbolje kod ove Sklavijeve priče je to što na kraju ništa nije objasnjeno. Apsolutno nikakvo objašnjenje nije dao za pitanje koje je čitalac stvara u glavi od prvih stranica. I to je po meni odlično. Naravno u kontekstu ove priče. Ostavlja utisak misterije koja nikada neće moći da bude rešena i stvara kod čitaoca u glavi potrebu da sam potraži rešenja, da osmisli objašnjenja. Kako, zašto, Sklavi se i ne trudi da objasni, a uz to stvara takvu poslednju scenu da misteriju čini još malo dubljom. Imam i zamerke da ne bude kako samo hvalim starog Dylana, nekog prostora za bilo kakav razvoj likova nema, najpre zbog munjevite brzine kojom se radnja odvija i Dylan toj radnji dosta malo doprinosi, iako je izveo par zaključaka koji su ga odveli na prava mesta, sve bi se na kraju odigralo potpuno isto da on nije bio prisutan u ovoj epizodi. To mi lično nikad ne leži. Jer se u takvim epizodama Dylan gura na mesto sporednog lika i on je ovde bio samo da bi spavao sa Paskalovom ćerkom. Sa druge strane, Gručo ovde ima neverovatnu ulogu i izbacuje rekordan broj glupih viceva kojima čak spasava jedan za serijal jako bitan život. Sklavi možda blago nagoveštava u tim scenama da je Gručo nešto više od ljudskog bića. Andrea Venturi je odradio dobar posao na svom debiju, teskobna, mračna i mučna atmosfera dominira njegovim crtežom, a i slasher scene je odradio prilično dobro. Po dužini recenzije se vidi da je ovaj strip ostavio dobar utisak na mene i da mi je baš legao. I smatrao bi ga idealnom Dylan Dog epizodom, samo da naš detektiv dobije neku aktivniju ulogu u ovim događajima. I zbog te mane moram da dam ocenu 8. I to bi bilo to. Do sledeće prilike. Pozdrav.